Nemojte da vas zavaraju ni Katić i Lekić! Oni piju, ali ne napije se. Prva stvar. Brate, on više ne pije sa nama, brate. On više ne pije sa nama. Gledaj ovo. Znači, dokaz. Pogledaj ovo. Gledaj ovo. Gledaj ovo. Gledaj ovo. Gajić više ne pije sa nama. Ja nisam ni pio. Nema. A ovaj Keršme, brate, on se hoće. To je kompliment 21. veka, kad kažu da možeš napišu napio. Brate, znači, pađi ovo. A kao da me ne voliš šta? Evo su ribe, brate. Evo su ribe. Ja bi svoje, brate. Samo mi kaži, mi je ova frizura mogu Ajde, izjavu jednu, molim te. Izjavu. Evo vidite. Za Milenine drugarice. Za Milenine drugarice. Milenine drugarice. A nije. Nemoj, njih sam upoznao. Kad si ih upoznao? Upoznao sam ih preko telefona. Koga si upoznao?